Usredsredimo se na dobro u drugima. Deveti odlomak. Pitanje. Kako možemo primeniti Pavlov savjet da gledamo korist drugih? Apostol Pavle je podstakao sve hrišćane da gledaju korist svojih suvernika. U Filipljanima 2, 3 i 4 piše: Ništa ne radite iz častoljublja, niti iz sujete, nego u poniznosti smatrajte druge većima od sebe i ne gledajte samo na svoju korist, nego i na korist drugih. U suštini, to znači da treba da primetimo darove koje drugi imaju i da im to stavimo do znanja. Kako na nas utiče kada neko primeti naš napredak? Tada obično želimo da damo sve od sebe kako bismo i dalje napredovali. Slično tome, kada drugima jasno stavimo do znanja da ih cenimo, mi ćemo ih podstaći da i dalje duhovno napreduju. Deseti odlomak. Pitanje. Kome je posebno potrebna naša pažnja? Naravno, svima nama je povremeno potrebna pažnja. Ali kome je ona posebno potrebna? To su mladi i oni koji su se nedavno krstili. Oni treba da osete da su deo skupštine. Tako će shvatiti da zaista imaju svoje mesto u skupštini. S druge strane, ako ih zapostavimo, oni mogu izgubiti želju da preuzmu dodatne odgovornosti, na što ih Božja reč podstiče.